Može, Dina. Moje poštovanje, šta očekujete od ove manifestacije? Da, evo ova lepa manifestacija, izađi mi na teglu, po četvrti put se već održava, a drugi put na našoj opštini Čukarica. Nama je drago što ove godine počinje baš na našoj opštini, gde ćemo okupiti ljude koji znaju da spremaju ajvar. I nije samo bitno ko će pobediti i kako će se to završiti u smislu spremanja ajvara. Bitno je da bude lepo druženje, bitno je da bude lepa atmosfera, da građani Beograda, Čukarici i svi gosti koji učesnici ovdje se danas lepo provedu i svi oni koji su posetioci našeg najlepšeg izlazišta Ade Ciganlije danas mogu da uživaju ovdje. A kako vi ajvar najviše volite? Ja volim pravi, onaj domaći ajvar, ali da vam kažem, svaki majstor kaže da svoj ajvar da je najbolji. Bitno je da ima i bitno je da je danas dosta učesnika ovde, a onaj ko bude bio najbolji neka pobedi. Evo, spremate nekad ajvar? Ja, nažalost, ne umem da spremam, ja više volim da konzumiram. Hvala.